Tradicionalni 15. skup rudarskog sektora održava se u hotelu Fontana. Oko 80 učesnika predstavit će 60 naučnih radova koji nude rešenja u oblasti rudarstva i geologije. Glavne teme će biti, znači, kritične mineralne sirovine koje su inače jako aktuelne kako u Srbiji, tako i u Evropi. I takođe, na osnovu radova koji su pristigli, jedna od glavnih tema će biti rudarski otpad, koji predstavlja faktički problem kod svih rudnika, ali iz radova možemo da vidimo da se krenulo u rešavanje tog problema. Organizatori skupa su Privredna komora Srbije, Udruženje za rudarstvo i energetiku i Institut za tehnologiju nuklearnih i drugih sirovina. Privredna komora je zadužena za privredni deo, za privrednike, privredne subjekte, a institut je zadužen, znači, za naučni deo skupa. Ovakvi skupovi veoma su značajni za rudarski sektor. Sama Privredna komora uvek nastoji da primjere iz nauke implementira u privredi. Jedno bez drugog ne ide i po meni je to, znači, najznačajnije da se ne bi sva istraživanja završila samo na papiru, već je potrebno da se to, znači, primeni i u praksi. Po meni je to, znači, najznačajniji spoj nauke i privrede. Miroslav Ignjatović kaže da je važno održati tradiciju organizovanja skupova rudarskog sektora. Treba nastojati afirmisati kroz primjenu zaštite životne sredine u rudarstvu i da rudarstvo nije jedna crna tačka u privrednom sektoru Srbije, već na kraju krajeva to je jedan deo na koji se oslanja faktički cela industrija. Bez rudarstva ne bi moglo da bude ni metalurgija, niti tehnoloških procesa, to je, znači, bazna industrija. Hotel Fontana je ovom prilikom 8. put domaćin skupa rudarskog sektora. Jako nam je prijatno, sam hotel nam pruža također odlične uslove i nema razloga da menjamo. Cilj trodnevnog skupa rudarskog sektora je da se saradnjom nauke i privrede pronađu adekvatna rešenja aktuelnih izazova iz oblasti rudarstva i geologije.